Ako sačuvaš jaje od razbijanja, dobiješ laptop od 3500 evra. Morat ćemo da napravimo najbolji štit za jaje. Takmičimo se u 4 različite runde. Svaka runda će biti sve veća i veća visina. A vi gledajte do kraja da vidite ko će biti pobednik. Ovo su sve stvari koje smo kupili i prva runda može da počne. Prva runda će biti 2 metra visine. Zato bacimo se na posao. Prvo moram da izaberem jaje za prvu rundu koje vam deluje interesantno. Uzet ću vam ovo deluje kao jako, jako jaje. Malo je malo. Ok, pazite sad ovako. Uzet ću nešto najjednostavnije, a to će biti toalet papir. Šta vi mislite o tome? Uz pomoć selotipa ću napraviti to. Možda uzem još nešto. Šta bi odavde još mogu da uzem? Ne, iskoristit ću ostale stvari za sljedeću rundu. Za prvu rundu biram jaje i to ovo što ima ovako puno bubuljica. Ja kontam... A ono se čuje unutra. Ovo mislim da je loše jaje, jako. Činim samo ovo drugo. I ovo, ništa. Nadam se da neće pući, uzet ću ovo jer sam prvo izabrao. Dex jako voli da kaki i onda on ima puno toalet papira, a ja ću uzeti ove sunđere. Mislim da će oni savršeno da ublaže pad ovog jajeta. Jaje bi sigurno lako palo kad bi ga bacio sa 2 metra visine, tako da moram da ga što bolje izlepim. Ne zaboravite, pobednik dobija laptop koji je još uvijek neotpakovan. Ja jedno čekam da to bude moj. Evo ih moji 3+1 gratis sunđeri, uzet ćemo prvo njih i uzet ću ovaj selotep, zato što mi je jako bitno da oblepim to sve. Ja želim da ovom jajetu napravim krevetić kao što je moj i da mu bude udobno kada bude leteo. Sad razmišljam samo da li da ga stavim odavde, ali fali mi jedan sunđer u tom slučaju, ili da ga stavim ovako. Sad trenutno imam rupe ovde sa strane i ne znam šta da radim, da li da ga... Oh. Napravit ću sada rolnicu od ovog papira na ovaj način i hoću da jaje skroz urolam u ovo. Sad vidim kako je najefikasnije da to uradim. Znam. Prvo će mi trebati malo selotejpa. Okej, imam ideju broj 2, a to je da malo izbušim u ovom sunđeru rupu i onda ću pokušati da stavim jaje u ovu rupu. Zašto neće ovaj sunđer da izađe? To je neki kvalitetan kineski. Dobre. Sad ćemo imati da li uopšte staje. Stavit ću selotejp na ovom ovde kraju i onda ću da rolam jaje beskonačno u krug. Ovo će sigurno da potrebe zato što neću prestati ljudi. Imam ogromno rolo papira. Iskreno nisam siguran kad da se zaustavim. Šta vi kažete, kad da stanem? Zaustavit ću se kada vi ostavite like. A to će biti... Čekaj, još uvek Marko nije ostavio like, znam ja. Vidim. Ja to čujem zvuk lajka. Čuo sam ding. Ako ste ostavili like, znači da mogu da stanem. Ljudi, potrošio sam bukvalno pola rolne WC papira, pogledajte ovo. Iskreno, mom jajetu će biti super. Video sam da onaj glupi dek stavlja toalet papir, Znači, lik jako voli da kaki i za sve koristi toalet papir u životu. Ali ja mislim da je moje bolje, zato što moje jaje ima mekane jastučiće, baš onako kako može fino da spava. Ovdje mi je malo sad blizu. Previše sam napravio ovo duboko, ali sad ćemo da imamo... To je to, bukvalno. Ovo sad kad padne, sigurno neće biti nikakve štete, ali razmišljam da preko stavim još dodatno ovo kad već imam toliko sunđera. Pazite sad, moje jaje je skroz spakovano. Odavde se očigledno ne vidi, ali guza jaje se vidi ovde, vidite ga. Tako da morat ću tu malo da ga napunim. Stavit ću ovako ovde u ovu rupu da napunim što više jaja. To je to. Sad se ne vidi nigde jaje. Mislim da je sad spremno, potpuno. Nadam se da je kamerman lošije napravio. Ja mislim da bi ovo pad nuklearne bombe preživelo, ali ajde. Moje jaje za prvu rundu je spremno. Valjda nije puklo. I prvo bacanje, ljudi, ovde je moja prva stvar koju sam napravio i sada ću vidjeti da li će da preživije. Spreman kamerman, jel može? Da. Okej, idemo 3, 4, pozor, sad. Dođi da vidimo, dođi. Znači, gledaj ovako, prvo vidim da je ispalo ovo ovde i sad moramo vidimo da li... Ja mislim da krvari. Ne, nemoj mi reći. Raspuklo se totalno. Jel me zezaš? Da. Čekaj, da vidimo kamerovane, stani, ne moram da znači. Ima ga malo promućka i to je to, vidjet ćeš da... Neeee, raspuklo se skroz. Skroz se raspuklo. Ja sam upravo dobio 0 poena kao što vidite. Ne mogu da verujem, tako hoću taj laptop, tako to želim. Ovo je moja prva stvar koja će da leti sa 2 metra. A ti moraš više, ti si niži kamerman. Nema veze, evo stavit ćemo ga odavde. Ja verujem u svoje jaje, čak i da je sa 5 metara. Jesi spreman? Ja sam spreman. Ja ću ti reći, idemo kamermane, 3, 4, sad, bacaj! Ja mislim da je cijelo. Ja mislim da je cijelo, 100%. Sad ćemo da ga otvorimo. Please da je puklo. Znaš koliko ne bi volao da nije. Sad ćemo da vidimo da li je izašlo. Sad ćemo da li je unutra. I? Čekaj. I? Cijelo je! Nemoj da me zezaš da je preživelo. Cijelo je! To je zato što je skroz belo. Kamerman je upravo dobio 1 poen, a ja ih imam 0. Ovo nije fair. Ovo je ekstra. Druga runda je bacanje jaja sa 4 metra visine, što je duplo nego prva. Šta da uzmem za 4 metra, ljudi? Šta biste vi uzeli od ovoga? Mogu da ukradem možda od kamermana? Ne! Za rundu od 4 metra ću uzeti ovo. Ja sam kupio ove krugove baš iz tog razloga da mogu da zaglavim jaje unutra. Stavit ću mu šeširić da mu bude dobro. I obložit ću ga sa jednom od ovih papira, možda i plavi i žuti, uzet ću oba. To će biti moja druga runda. A sad da izaberemo jaje, a to će biti recimo ovo. Sjajno je. Si dobar ti? Nisam!
Za drugu rundu krećemo od peska. Mislim da ću sa peskom da napunim ovu plastičnu kutiju koja je velika i ako ona padne, kutija će pući, ali se iskreno nadam da će pesak sačuvati ovo jaje. Naravno, to neće biti sve, zato što ću koristiti u ovoj rundi i žbake kojima ću dodatno da ojačam svoje jaje. Kako ja dočekam da uništim i drugu rundu! Zapravo prvu rundu. Dobro, okej, ajde ovako. Znači, gledajte sad pažljivo. Svaki ovaj kružić od jaja mogu da otvorim. Ne znam da li vas ovo podseća na neku krofnu, jer mene da, ja bi ovo pojeo. Pesak je ovde. Opa, čekaj, dobio sam i ovo. To me definitivno ne treba. Uzet ću samo ovaj jaj. Ovaj pesak je ko kamen, ovo će ubiti moje jaje. Sad već preispitujem svoje odluke, ali okej. Definitivno ćemo uzeti za početak ove žvake. Njih moram da izžvaćem da bi mogao da osiguram Mirko jaje. Ajde sad vidimo da li može jaje da stane unutra. Ovo je preveliko! Jaje prolazi bez problema! To nisam očekivao! Stani, moram naći neko veće jaje. Ljudi, moram sad da bukvalno izmerim da tačno prođe... Ne može ni jedno, svako propada, gledajte ovo. Alo ljudi, ne mogu da verujem da sam upravo izgubio foru sa ovim. Morat ću da ga ispunim WC papirom, opet koristim WC papir, ne verujem. Definitivno ne želim da Mirko strada, tako da ću uzeti prvo ovu žvaku. Evo, ovako, ovo je drugi ukus, moram i ovaj drugi ukus da uzem. Lovi plombe dve žvake. Sad ćemo da uzmemo ovu žvaku. Fuj! Ti ćeš ovdje koristiš za jaje. Da. Sad ćemo da uzmemo da prvo malo izmodelujemo ovo. Ajde, čuti tu. Meni se povraća od toga. Meni se povraća kad te vidim. I to je to. Evo ga jaje. Ajde mi fali, ovdje mi malo neobezbeđeno. Jao, kako će ovaj Mirko da... Meni se povraća. Samo shvatite da ovo njegova žvaka iz usta... Pa dobro, to je sve normalno. Nemoguće da si ti ovo napravio, meni se bukvalno baca pegla. Komentaru Dexu Sranko i stavit ću vam srce na komentaru. Ko to napiše, bit ću jako besan na njega, ali okej. Morat ću sad da ispunim ovu glupost sa WC papirom, ne mogu da verujem, ja sam stvarno u Sranku u ovom videu, koristim WC papir više nego išta. Okej, gled, to sad izgleda ovako. I sve će tvoje jaje izgledati na kraju ko Mišelinko. Stani malo, aj sad se približi kamerama, gled ovo, stoji i neće da ispade. Stoji, istina. Kao bazen mali ima, pogledaj, ovo mi se sviđa, kao mali bazen da ima jaje. I sad mogu da uzem ostatak od ovih krugova. Ovo je sada pesak. To se ne jede, šta mi? Ne jede se. Ne, miriše na jagodu. Sad ćemo staviti i ovaj pesak okolo, ovako u nekim grumuljicama, kontam da bude. Ovako ću ga prvo staviti na donju ivicu, napravit ću mu jedno jastuče. Sad ću staviti ovde u sredinu. Ma ovo će 100% da radi, znači gledajte. Ja mislim da ću u budućnosti ovako da pakuju jaja, nećete više kupovati onom kartonu, nego će sva dolaziti u ovako upakovano. Karma, ne gleda ovo, uzet ću drugu stvar i stavit ću preko ovako. I sad pogledajte kako moja jaja izgleda. Ono tu uživa i stvarno mu je top, ali nije mu dovoljno top. Trebat će mi još WC papira. Ja samo koristim WC papira. Još u Sranka. Ako mi kažeš da sam u Sranku, izbacit ću ti iz videa za ovo. Sranko, u Sranko. Ostala mi je još jedna krofnica koju ću sada iskoristim. Stavit ću nju izdad ovde. Stavit ćemo da uzmemo što više selotejpa i da opkružimo sve u krug. Gledajte ovako sad, ovo će biti tačno ono što vam ja pričam, ljudi. Ovo će biti najbolje nešto na svetu. Samo da mi je puklo već sad. Kada se nesreće, već je sad pukalo, a vrde neće. Okej. Ma, to je to! Vidi kako je jaje unutra lepo ušuškano, nema šanse da pukne, znači nema šanse da postane kajgana. Stavit ćemo još ovo i mislim da je jaje sjajno obezbeđeno. Stavit ćemo ovo, uf, gore mi malo nije obezbeđeno, ali kontam ako ovo padne i ovamo se preklopi... Ovdje se vidi žvaka, mora to da se popuni malo više. Kamerman, ja mislim da je to toliko stisnuto da će tebi jaje da pukne pre nego što zapravo padne dole. Nema sile da pukne, okej. Puca već tu unutra. Ne puca, sad ćemo ovo... Jako si ga stegnuo. Ajde, nemoj se mešati u moja jaja, gledaj svoja jaja. Ali vi sad mislite da je ovo sve, ovaj smeško ovde, ljudi, to nije sve. Stavit ću još i ovaj karton koji sam kupio preko toga, stavit ćemo ovako ovde i ovako ovde. Pogledajte sad kako ovo izgleda, uzet ću ovaj kraj i stavit ću ga ovde ovako, zakačit ću ga s ovim krajem ovde, to je još jedna zaštita koja ovako izgleda i onda ću ovde okolo staviti žuti papir. Ovo će biti brutalno, ljudi. Znači ovde će ići ovako i ovo je gore njegova kućica, ljudi. Našao sam providni selotep, tako da moje jaje može da ostane ovako da se sve lepo vidi. I vidjet ćemo da li će od njega biti kajgana ili će ostati onako kako treba da bude. Evo ga, oblepljeno je i to je to. Uf, ovo ide po ovoj kugli. Nije dobro, a okej, ne odustajemo. Ovo je moje drugo jaje. Napravio sam bukvalno kućicu za jaje koja izgleda predobro, ljudi. Moje jaje živi unutra. Vidite kako mu je tu super udobno. A na kraju ćemo gore staviti šeširić. To ćemo staviti ovde ovako, gle. Ima još malo selotejpa i to je to. Sad moja kućica ima i šeširić gore. Samo pogledajte koliko brutalno izgleda. Moram da pobedim. Ovde sad imamo 4 metra i ovo je druga runda. Da vidimo da će da preživi ovo moje jaje, da ste spremni. Idemo 3-4 sad. Znaš da se bojim. Kamerone? Ajde, idi dole da vidiš živo. Znači, please da je preživjelo, to je sve što ja želim, samo da bude živo. Sada ćemo da ga otvorimo iz ovog pakovanja, ima jako puno toalet papira. Deluje mi da je čak i celo.
Celo je. Jaje je definitivno preživelo. To mi reci, uspeo sam. Moje sledeće jaje je u ovoj kupoli. Čekamo te da baciš, da vidimo. Mislim da će ovo preživeti. Ajmo, idemo, 3, 4, sad. I... Baš se lepo čulo, ovo nije bio dobar zvuk, kamermane. Vidi ovako, ova kugla ti je skroz pukla. Dobro, a jaje? Sad ću da ti kažem, stani. Vidi, jaje mu je bukvalno ovde unutra, ljudi. Sad je samo pitanje da li je živo ili ne. Puklo je, vidim puklo. Kako curi. Da, puklo je. E, super. I bez obzira na žvake, bez obzira na sve, jaje je puklo. Ovo tuš sve što vidite, to je sve žubance. Ja, to je, ja, a žvaka ga nije. Nije, sve ti je žubance izašlo. Izgubio si. Treća runda kreće sad. I visina treće runde će biti 10 metara. To će već biti sa nekog balkona ili sa neke velike visine. Ja se plašim toga. Kamermanu, ovaj krug uopšte nije bio uspešan. Ja sam kupio manji i ne želim da ga koristim, tako da ću da ga bacim. Ne treba mi to. Ono što ću ja da uradim jeste da iskoristim svoje gumice. Ljudi, ja sam IQ200 i razmišljao sa svojim mozgom. Stavit ću beskonačno puno gumica oko jednog jaja, da bude toliko gumica okolo da ne može da uopšte vidiš jaje. I možda stavim to sve u balon. A pero i ovo najjače čuvam za poslednji, najveći pad. Jer pogledajte, ovo je najmekša stvar na svetu. Jako je cool i previše mekano. Bam! Kao guza. Tvoju treću rundu uzet ću živko jaje. Sad razmišljam. Da, uzet ću definitivno ovo, jer ću od ovoga da mu napravim neki tepih i uzet ću sve ovo. Uzeo sam sve najmekše stvari koje sam kupio, tako da mislim da će ovo biti idealno. Idemo da pravim. Sada ću sve ove gubice da istresem ovde, zato što nisam siguran tačno koliko ih ima. Uuu, bit će ih dosta, sigurno. Au, ovo će biti mukotrpno. Znači moram svaku gubić... E! Razbio sam jaje. Ja sam bukvalno razbio jaje, nisam to je već završilo svoje. Nije, dobijem šansu da uzem drugo. Ajde, ovo je se ne računa. Dakle, za početak uzet ću ovo i stavit ću ga u ovu jako mekanu travu. Upakovat ću ga lepo, nema šanse da se razbije. Stavit ću se jedne strane ovako, s jedne strane ovako. I onda ću sve to staviti u ovo plavo. Sad se vi pitate zašto je to tako, ali ja mislim da će ovo da spasi jaje. Ovo je jako mekano, čak i izgleda kao tepih, tako da je sigurno najmekša stvar koju možete da imate. Ipak ću da uzem ovaj krug koji sam bacio, ljudi, zato što će mi to dosta pomoći. Iako je dosta manji krug od kameranovog, šta da radim? Što ne bi napunio ovako gumicama ovo, stavio jaje unutra i samo zaklopio. To je bilo još bolja ideja. To deluje kao neki airbag, a? To mi se jako sviđa. Mnogo bolje nego da stavim gumicu oko jaja. Videli ste da je puklo odmah jer ga stiska, onako, to nije stiska dobro. Stiska ga, nije to dobro. Znači ja sad samo treba da napunim što više jaja ovde, to jest što više gumica sa jajem. Hoću recimo da stavim sve unutra. Bukvalno hoću da napunim toliko gumica da više ne može da stane, da ne može zatvoriti. Jaje sada u ovome i uzeću ove metalne zmijice da napravim oko njega mekani obruč koji će sve ovo da drži. E, sada imam jednu dugačku zmijicu i sa njom mogu da obmotam celo jaje i da vežem. Samo pogledajte koliko će ovde biti dobro, zato što je jako mekano. Misliš da će to biti dobar airbag, a? Ovo će biti najbolje. Kako je dobro! Ej, pa ja sam već za 2 sekunde napravio! Znaš kako mi izgleda? Kao da si stavio kuvene špagete unutra. Ovo sada drži moje jaje, ali ovo nije kraj, zato što ću uzeti ovaj mekani papir, koji je jako, jako lagan. Stavit ću ga okolo ovog jajeta. Mogu da mu napravim neki kao padobran. Ovo je jako dugačko, čekaj, stani. Ovo je dugačko kao račun kad kupujem u prodavnici. Au, skratit ćemo ovo, ne treba nam toliko. Napravit ćemo od ovoga, probušit ćemo ovaj gornji deo, tako da gore možemo da napravimo, provlačimo ovo i napravit ćemo kao neki kišobrančić gore. Kada krene da pada, ovo će ga spasiti. Kamermane, zatvoreno je! Pogledajte ljudi, sa svih strana je potpuno zatvoreno, gubite su unutra, ovo će biti tako dobro. E sad, ako se pitate dok što će ti balon, kao što ćeš ti? O, dok što će ti balon, e. E sad ćete vidjeti. Ostavio je pluća sad. A, to će mu biti padobran, onako kad da, ide i kao... Da, to će mu biti padobran. A, padobran. Da. Okej, okay, ovo je moj kišobran i kada jaje krene da pada, ići će ovako i ostaće sigurno čitavo. Sad još razmišljam da li dole da nešto dodam. Mogu bi dole još malo ovog narandžastog da dodam. Ovako ću ga zgužvati samo, što je jako mekano. I stavit ću ga ovde da bude kao airbag. Ako padne na ovu stranu, da se ne razbije, razumete me sad. Na što ti to liči kamera? E, vidi, to je avion, ono Boeing, bukvalno najbezbedniji je. Ocenite ga u komentarima od 1 do 10. Ja mislim da je 10. Pogledajte ljudi, stavit ću ovako i ovde ću onda da ga zalepim. Mogu čak i da ga vežem. Ljudi, to je to. Pogledajte, sad mi kugla visi za balon. Jedino što ja treba da uradim kad izađem napolje, jeste da ga samo spustim. Znate da lebdi. What? Ovo je najveća stvar ikad, ljudi. Znači, sad gledajte ljudi jer ću ja pobediti 100%. Ovo je toliko genijalno, ja ne mogu da verujem. Sada smo na padu od 10 metara, ljudi. Treba da pacim sa drugog sprata, a onda ćemo otići gore na treći sprat za poslednji. Jeste spremni? Imamo kadere sa telefona, idemo 3, 4, sad. Ajmo dole.
Oh my god, ne. Ja mislim da već vidim šta se ovde desilo. Alo, jaje delo je živo. Znaš no, kamerane? Jako, jako živo. Ajde, brzo sa mnom dole, brzo. Idemo sad ljudi dole da vidimo treći skok šta se desilo. Oh my god, ne. Boli. Ako se približete dole, shvatit ćete samo jedno, a to je da jaje ne. Ovo je skroz puklo. Kamerane, gledaj ovo. Tužno. Kao što vidite, nisam dobio ni jedan poen. Ne mogu da verujem. Kamerane, tvoj red. Kamerane, ludak izgleda ovako. Jedva čekaj da li će raditi. Idemo ovako. 3, 4, sad. Ima padobrane i... ovo izgleda dobro. Ja mislim dobro. Da je preživjelo. Ništa se nije čulo. Ovo je sigurno preživjelo. Ajde idemo da vidimo dole. Ti mene zezaš. Postoji šansa da je ovo živo. Ne, samo da nije preživjelo. Neću da izgubim. Hoću laptop. Mislim da je laptop moj, jedva čekam. Ajde, vadi ga da ga vidimo. Sad napišite u komentarima preživeo ili razbio se. Da vidim da li ćete pogoditi. Ovo je sigurno preživeo je. Vidimo. Čekaj. Koji je ovo sloj? Zaboravili smo kako se sloj. Ovo je poslednji. Da vidimo. Ne zezaj! Živeo je 10 metara pad, nema šans. Da. Kamerova ne baci 5, iako si mi bukvalno... Ja ne mogu da veram, kako si uspeo? Eto ti je magija. Nemoj da me zezaš, brate. Sada je kao što vidite, 2-1 za kamerovana. Ja moram, ali bukvalno moram da uništim sledeću rundu. I poslednja, četvrta runda, je visina od 15 metara. Ja ne znam kako ćemo to izdržati, ali okej, ja sam zato spremio najbitniju stvar i najmekšu stvar u igri. Ovo je toliko mekano. Kad padne, bukvalno se čuje ovako, slušajte. Tu ću da zagledim svoje jaje. Okej, ovo je presmešno, moram da priznam. Stavit ću mu pera, jer ptica ima pera, ona leti i... Da, to ima smisla. Meni je ostalo ovo mekano, ali vidjet ću da li ću uopšte da ga koristim, zato što imam ove balone od kojih želim da napravim ovako jednu ogromnu loptu i da unutra ubacim svoje jaje. Uzet ćemo Milovana za ovu rundu. Znači, ja sad ovo jaje moram nekako da zagledim unutra bez da pukne. Uf, ovo će biti problem, joj. Znači, ovako da mu napravim mesta da on legne unutra. Izbacuje ga. Gledaj, ja kad ga ubacim ovako i kad ga stavim tu da legne, njega ovo izbaci napolje, vidite? Znam ljudi. Probušit ću skvišija. Probušit ću ga. Ajde vidimo šta se nalazi u skvišiju, to me ceo život zanima. Ako isuri neka voda ili neka tečnost, ja ću umrati. Idemo sad zajedno da vidimo. Gle, hirurg. Šta je u skvišiju, da ste spremni? Moment istine, da li vas je ovo ikad zanimalo, jer mene da? Gle. Aaaa! Šta je ovo neka pena? Da li ste znali da je pena u skvišiju? Ja ne. Uzet ćemo prvo ovo. Mislim da će ovo staviti oko Milovana, pa ćemo da vidimo da li će to da nešto pomogne. Nadam se da hoće. Da, ovo je jako mekano. Ovo može bude dobro. Šta si radio s ovim? Jao, ovo je kao džinovska žvaka. I miriše tako, pomiriše. Ono jagoda, gle. Dobro, sad ćemo da istiskamo ovo. Stavit ćemo Milovana u ovo. Ovo je opet kao neka žvaka, ali stavit ću još jedan, definitivno. I stavit ću ovaj zeleni, da bi se to lepo videlo. Jako lepo miriše, znači čak bolje nego žvaka. Ja bih pojeo ovo. Ja ne znam da li je ovo otrovno i šta je ovo uopšte. I da li smijem da pipam svojim prstima. Što mišlja to otrovno? Jest. Moram sad ovo malo da pomerim da vidim gde mi je rupica. Okej, rupica mi je ovde, kao što vidite. I sad bi trebao samo malo da napravim veće proširenje da mogu jaje da ubacim unutra. Pa ovo nema šanse da ljudi umre. To će ti se skroz raspasti. Neće, nema šanse. Gle sad ovako, pogledajte, moje jaje će da bude uglavljeno u tu rupu. Ovako ćemo da ga razvučemo i da ga ubacimo skroz unutra koliko god može. Nestalo je! Ljudi, vidite jaje, ja više ne vidim jaje, bukvalno. Uradit ćemo ga sa druge strane ovako. Jaje je potpuno nestalo. Ovo prvo ide oko jajeta. Evo, bukvalno nigde nema rupice. I vreme je da ga stavimo u neki oblak od balona. Sad ćemo uzeti ove linijaste balone. Pravimo airbag od ovih balona. Ovo ne može se koristi. Ha, dobre! Ja mislim da to treba ona pumpa. Da, ne može da naduva. Pogledajte mu pacu. Ovo ne može se naduva. A i opet. Ne može. Pa mislim da si ti ostao bez balona. Aaaa, gle paca. Mogu da ukradem tvoj balon. Ne možeš, to nije dozvoljeno. To je dozvoljeno. Ne znam zašto mu ne može se naduva. Ne može, bez ezera. Ne može da koristiš moje stvari, si lud. Ovo će pući onda 100%. Ne zanima me, tvoj problem. Ja ne mogu da verujem. Runda je spremna, ljudi. Bacamo sa 15 metara ovog skvišija. A pero? Neću pera da koristi, ljudi. Što? Pa mora da ima da bude koptica. Neću, ovo mi se sviđa ovako. To je to, moj skviši je gotov. Ne može, to treba pumpa. Treba pumpa. Ja sam pumpa! Pa ne može, to ti treba ona tanka. Ne može, stvarno ti to ne možeš oduvati. Tako da, ovo je tvoje, ispalio si se kamermane, bukvalno imaš samo ovo za najviši pad. Sad ću ja da ga vežem ovako. Aaaa, ispalio se, ne možeš da naduva balone. Gubitnik! Ovo je bukvalno sve što ja mogu. Ne možeš pojede da koristiš što sam ja kupio, to je protiv zakona izazova. Zakona izazova. Moje jaje za najveću visinu je gotovo, Milovane, žao mi je. Ovi baloni ne mogu da se naduvaju. Ja sam sada gore na četvrtom spratu. Ovde je rupa, znate kolika? I sad ćemo da vidimo da li će ovo da preživi ili ne. U kesi je, zato što je unutra pena koja bi se razišla svuda. U ovo nema šanse da preživi. Ja mislim da ovo jaje umire 100%. Ljudi, drhte mi ruke upravo jer jako želim da pobedim taj laptop, ali idemo 3, 4, sad. Ja jako se plašim. Idemo.
Palo je dole. Stavim. Ne zvuči uopšte dobro. Moram da zoomiram da vidim. Vidi, ništa nije otišlo sa strane, tako da moramo brzo pod hitom da siđemo dole. Kamermane, trči. Ljudi, slušajte ovako. Ja bukvalno moram da pobedim. Nema ni jedna teorija, ni jedna šansa da ja izgubim ovo. Da vidimo, da vidimo, da vidimo. Šta ima i žumanci i belance. Vidi, nije otišlo nigde, ali ja osjećam jaje unutra. Ja mislim da je žumanca ovo dole. Pa mislim, evo, pogledajte dole. Ja vidite sve ovo ovde. Dole je tamno žuto dole. To je sve žumance. To je puklo to. Puklo je. Kako si pukao, sad ću te puknuti u glavu. Da, ja ne mogu da verujem. Sad je 2-1. Ja sam bukvalno izgubio, kamerman ne mora ni da baca svoje. Jel moguće? Izgubio sam. I kamerman je osvojio laptop od 3.500 evra, ali ti mene zezaš. Jel to stvarno laptop unutra? Oh my god, jeste. Nemoj da me zezaš, kamermane. Pogledajte vi šta je lik dobio. Kliknite ovde za sledeći video. Ovo nije fair, kamermane.